Pozdrav svima, dobrodošli na Urkela kanal, a današnja tema će biti kao i što u naslovu piše kako do posla u Češkoj i zašto smo se baš odlučili za život u Češkoj, zbog čega smo se odlučili da dođemo ovde, odnosno da prihvatimo ponudu za posao preko agencije, neki proseci plata ovde, smeštaj, kako smo došli do prvog smeštaja, kako smo kasnije uzeli možda i drugi smeštaj, sam proces oko viziranja i vize, tako da, da krenemo malo od toga. Pre svega za sve nas koji smo iz država koje nisu u Evropskoj uniji, odnosno koji nemamo EU pasoše, dolazak do poslodavca je malo teži, odnosno sam proces dobijanja posla je malo teži. Pre svega jer većina poslodavaca traži radnike koji imaju EU dokumenta, odnosno koji ili imaju pasoš države Evropske unije ili radnu dozvolu koja važi za neku državu koja je članica Evropske unije, iz razloga što je procedura zapošljavanja u tom slučaju za njih mnogo lakša. Tako da opcija da sami nađete posao veoma je teška i donekle je, da kažem, komplikovana, ali nije nemoguće. Samim tim, ako pored engleskog jezika, što se podrazumeva da u inostranstvu znate, poznati jezik države u koju dolazite, tipa ako dolazite u Češku i znate češki jezik, dosta će vam olakšati sam proces pronalaska posla, a i naravno sve kasnije ceo proces prilagođavanja i sređivanje ostalih stvari mnogo je lakše. Naravno, najlakša opcija za start, što je bila naravno i moja opcija, ne kažem da je to najbolje rešenje, ali u mom slučaju, kada smo Jovana i ja tražili posao u inostranstvu i kada smo gledali varijantu za Češku Republiku, opcija agencije nam je nekako bila najbolja i najlakša. Prosta stvar, nismo znali ni jednu reč češkog jezika kada smo kretali, a sa znanjem engleskog jezika u Češkoj ništa nismo mogli da uradimo, jer veoma mali broj ljudi u Češkoj, pogotovo u manjim gradovima, govori jezik, gotovo i da ne govori, tako da opcija znanja engleskog jezika veoma malo će vam pomoći. Da ne bih dao neku reklamu sad agenciji, ja vam bilo kojoj, znači agenciji, ja vam neću govoriti njihove nazive, ali ako ste rešeni da nađete posao ili neku agenciju, moj savjet vam je da ili na Google ili na Facebooku kucate agencije za posao u određenoj državi i iskakaće vam mnogo grupa i mnogo ponuda, tako da naći ćete sami sebi odgovarajuću. Agencija preko koje sam ja došao je agencija koja je nudila poslove povezane sa autoindustrijom, znači da li je to rad oko elektronike, da li je oko izolacije, što je u mom slučaju, da li su to amortizeri ili neki drugi delovi. Naglašavali su u tom, ajde da kažem, oglasu da su im potrebni parovi iz razloga što je smeštaj ograničen. Odgovaralo im je više da parovi dođu, jer mahom su dvokrevetne i trokrevetne sobe i onda kada dođe par, lakše im je da ih kombinuju same u dvokrevetne sobe, što je njima bilo efikasnije. Naravno, pored toga, tražili su i, ajde da kažem, samce, odnosno nisu gledali kog pola su radnici, zato što su imali i muške i ženske poslove, a nije im bilo bitno koliko godina imate. Tako da mi smo aplicirali u tom trenutku, činili su dve firme, ali odmah su nas pozvali posle par dana za razgovor. Ajde da kažem da posle tog mini razgovora koje smo obavili sa agentom agencije, mislim da je procedura za samo viziranje počela posle nekih nedelju dana. Prva stvar i po meni možda najvažnija stvar koja je dobra pri traženju posla preko agencije ili prihvatanja posla preko agencije je sređivanje svih važnih stvari, odnosno pre svega dokumentacije
od strane agencije direktno preko ambasade gde ste i vi prisutni. Znači, od potpisivanja ugovora za probni rad sa samim poslodavcem, osiguranja koje agencija pokriva za vas, izrada kratke vize, znači od 3 meseca, koje vam je ujedno plaćena od strane agencije ili firme i koja donosi na samu firmu u koju idete, u kojoj ćete raditi, što je veoma, ajde da kažem, važan faktor, jer znate gde idete i to vam je neka garancija, znači ne idete na rad na crno. Takođe, obezbeđen smeštaj i prevoz koji su besplatni, što je nama bilo super, jer nismo, ajde da kažem, bacali pare. U početku, iako nešto nismo imali puno novca kada smo dolazili, kada smo kretali na sam put, što je odlično kada se ide preko agencije. Cijela procedura od trenutka apliciranja za posao do dana polaska na sam put trajala je nekih 2-2,5 meseca, možda čak i 3 meseca. Znači, ceo proces kada smo potpisali dokument da prihvatamo posao na 3 meseca, odnosno na probni rad da dolazimo kod tog poslodavca koji nas je prihvatio. Pored toga, znači, išli smo na viziranje sa jednim od lica iz agencije koji je bio zadužen za našu grupu, znači tamo smo davali naravno naše podatke, skeniranje pasoša i ostalih dokumenata koji su bitni i potrebni za samo viziranje u našoj ambasadi. Nakon tog procesa, ja mislim da je možda prošlo jedno mesečak dana, eventualno 2, kada su oni nas pozvali iz ambasade, rekli da je procedura završena, da možemo da dođemo da podignemo u narednih, ja mislim, 15 dana naša dokumenta, da je sve gotovo, i nakon toga u nekih nedelju dana dobili smo termin kada se kreće na put, odnosno termin za prevoz do Češke. Moram samo da naglasim da kada dolazite na smeštaj koji je agencija ili ti firma obezbedila, obično su to radnički smeštaj i to je već tema za sebe o kojoj ću pričati u nekom posebnom videu, ali pošto je besplatan, iako nije nešto posebno, ajde da kažem, dobar, odnosno onako solidan je, dobar je za početak samog tog rada i života u nekom mestu koje ne poznajete, tako da za sam početak nije loše. Nisam bio toliko zadovoljan ni oduševljen tim smeštajem, ali eto, za taj početak, s obzirom da je to plaćala agencija preko koje smo došli, bilo nam je super za početak. Naravno, ako ste zadovoljni poslom za ta 2-3 meseca koliko vam traje kratka viza, aplicirajte naravno i za dugu vizu koja traje 2 godine. To će vam takođe u većini slučajeva, sad od agencije do agencije zavisi ta procedura, ali u većini slučajeva agencija sređuje svu dokumentaciju koja vam je potrebna za viziranje i naravno plaća vam samo viziranje. Ali nakon tog odobrenja vi morate, znači, normalno da idete da podignete tu vizu dalje u srpskoj ambasadi u Češkoj, ako vam je odobrena, ili morate da idete za Srbiju u češku ambasadu. Sad je to pitanje od same procedure. Nakon dobijanja te duge vize dobijate pravo na pobit, odnosno češku boravišnu dozvolu, pomoću koje možete da promenite smeštaj, što je za nas bilo veoma važno, jer nismo više hteli da budemo u tom hotelskom smeštaju koji je ujedno i radnički smeštaj. A sa druge strane, svi koji žele da promene posao sa tom pobiti ujedno i mogu i to uraditi, jer taj dokument vam je nešto kao lična karta pomoću koje možete za to određeno vreme promeniti smeštaj, promeniti posao, možete uzeti auto itd. mogu neke već stvari da se odrađuju. Plata kao jedan od glavnih stvari zbog koje većina ljudi napušta svoju zemlju, plata u fabrikama,
znači kao operater, kreću se od 15.000 do 30.000 kruna u zavisnosti u kojoj fabrici radite, na kojoj poziciji radite i naravno što se više trudite, što ste bolji, što bolje odrađujete vaš posao, to vam naravno šefovi više i više povećavaju platu, bonuse, tako da iz mjeseca u mjesec plata vam samo raste. Pored toga, plate za neke zanate tipa moler, keramičar, stolar, bravar i ajde kažem tako neke zanate, početne plate mogu kretati od 20.000 kruna pa na više, sve zavisi koliko ste dobar radnik, koliko ste iskusni, kod koga nađete posao, odnosno u kojoj firmi se zaposlite, što se kaže itd. itd. od raznih faktora, ali to je neka minimalna stavka. Vozači kamiona dosta se traže i dosta velike imaju početne plate, znači između 30 i 50.000 kruna se kreće opseg početnih plata. Za neke poslove na kojima se obično zapošljavaju ljudi sa visokom, višom ili fakultetom, odnosno sa fakultetskom diplomom, plate mogu da se kreću bukvalno od 50 do 120.000 kruna, što je veoma veliki opseg, ali u zavisnosti od oblasti u kojoj radite, tako će vam i varirati plate, tako da bukvalno kada dolazite kao neki inženjer, onda možete da očekujete platu od 2 do 4.000 evra, sve zavisi u kojoj struci i na kojoj poziciji radite. Tako da se nadam da sam vam u ovom klipu dao odgovore bar na neka pitanja, da sam vam bar malo pomogao kada je Češka Republika u pitanju sam posao i život ovde. Ako vam se video svidio, naravno ostavite like i ako želite još ovakvih ili interesantnijih videoklipova, naravno subscribe-ujte se na moj kanal, slobodno u komentarima pišite teme koje vas zanimaju, odnosno slobodno možete ostaviti predlog za naredni klip, također možete mi pisati i na Instagramu vaše predloge ili postavljati vaša pitanja. Tako da do sljedećeg viđenja i sljedećeg klipa, veliki pozdrav i ćao!